Ne znamo da li ste se sinoć našli na ulicama Novog Sada, ali ako niste, mnogo ste toga propustili. Proslava Noći veštica uzela je maha u našem gradu. Na svakom koraku ninđe, morbidne mlade, podvodači, vampiri i ostala postojeća i nepostojeća stvorenja. Ja sam Corpse Bride, to je iz crtanog filma kao Raspala ili Mrtva mlada. Odabrala sam tu masku zato što mi se jako sviđa crtani film. I to sam. Ova maska predstavlja, sam malo je bezobrazna, ali podvodača žena, takozvanog pimpa Makra. Makro, pomogla mi je mama, pomogla mi je mamina drugarica koja bi dala ovaj divni sako, bez kojeg verovatno ovo ništa ne bi uspelo. Mamin je prsten, sve mamino, s tim da je ideja jedino bila moja. Ne znam, danas ima dosta devojaka koje su tako, pa onda reku, zašto da ne, inače sam, imam potpunu svu opremu, samo sekund molim vas, svu opremu, inače ovim se obeležavaju devojke. Ja sam ninja večeras, ne znam šta mi je danas, ali to je to. Sve ove maske ne deluju nimalo lako za naći i pripremiti. Ipak, kako ih u narodu zovu braća Kinezi, nude sve što vam je potrebno da biste se prerušili u omiljene junake. Imaju Kinezi za 100 dinara, tako da nije skupo, može svako da se spremi. Mislim, treba samo malo truda i mislim zašto da ne izaći, napraviti dobru atmosferu u novosadskim klubovima. Tako da, eto, to je to. Pa, uglavnom, Kinezi su pomogli što se tiče vela, rukavica i ostalo, a mama je pomogla šminku. Pomogla mi je drugarica koja je inače šminkerka, zove se Ela, i video sam poru na internetu pa sam improvizovao. Pa vidite, to je od mog dede ostalo, on je Japanac, znate, i ja ne znam šta je tu smešno. On je zaista Japanac, kao što vidite, ovo su dedine cipele, ne! To nije nađeno negde drugde, ne, to su dedine cipele, on je imao nekoliko, razumete, mačeva, kao što vidite. Ovo je Kobra, to je taj poslednji, najnoviji model i to je meni, naravno, nasledio sam. Iako nam na prvi pogled nije delovalo tako, momak zadužen za dobru muziku zapravo je bio prerušen. Pa, zapravo jesam, krijem se iza lika DJ Spira, DJ-a jednog Novog Sada. Čekam da nastane neka frka, pa idem u WC da se prerušim u Supermana. Iako deluje kao da su ove maske uloženi sati i sati, zapravo je samo nekoliko minuta bilo dovoljno da se od običnog čoveka pretvorite u ninđu. Samo pazite gde gledate, sećate se. Ko vidi ninđino lice, umreće u najgorim mukama. Jedno, šta znam, neki 15 minuta u kineskoj radnji i verujte mi, znači, zaista je teško, zaista, ali vredno truda, zaista vredno truda, može ovako, potpuno je sve jedno. Tako da, drago mi je, arigato. I tako je naš grad, makar na samo jedno veče, bio naseljen potpuno drugim stanovnicima. Na ulicama ni traga ni glasa od ljudi. Samo je bilo onih koji su isto tako na samo jedan dan poželeli da postanu neko drugi.